Nije ništa slučajno u životu, pa ni to da ovu priču radimo u ovoj godini kada novosadski Big Band slavi jedan izuzetan jubilej. 20 godina postojanja, počestitam. Da, hvala puno. 20 godina iza umetničkog rada novosadskog Big Banda i 528 koncerta. Vrlo jedna velika cifra i to su događaji i različitog karaktera i različiti su solisti bili prisutni svih ovih godina. Evo, sad jedna vrhunaca priča zajedno sa rock operom, najuspešnijim projektom novosadskog Big Banda, evo, konačno izlazi na videlo i to da smo evo došli na tih 20 godina sjajne jedne aktivnosti, pre svega druženja i jednog jako velikog prijateljstva između muzičara u orkestru. Je li to suština 20 godina priče i trajanje, jer mnogo puta si ponovio i to se zna. A Novi Sad ne bi bio Novi Sad bez novosadskog Big Banda. Jer su to sve izuzetni muzičari i profesionalci koji su, nažalost, raspadom revizijskog orkestra Radio Televizije Vojvodine, ne bi nikada sastali da nije bilo tebe i tvoje ideje. Nisam samo ja tu bio prisutan. To je jedna ekipa ljudi koji su bili ranije angažovani u plesnom orkestru Radio Televizije Novi Sad, izrazila želju da se okupimo, da nastavimo taj rad. Ukazala se potreba, jednostavno grad nije imao takvu vrstu orkestra. I evo, vrlo smo skromno počeli i to se tad u tom momentu nije ni zvao Big Band, nego je to bio Brass Orkestra Novosadski, ali evo imali smo taj prefiks gradskog Novosadskog koji smo zadali dan danas i ja bi nadomestio da nije Novog Sada, ne bi ni nas bilo, tako da je jedna uzajamna priča, evo koja traje već 20 godina, sjajno jedno druženje, puno muzike što je jako važno, puno kvalitetnih ljudi na sceni i jedno pravo zadovoljstvo i zajedničko muziciranje. I originalnost i nekih stvari o kojoj bi volala da u svojoj priči podeliš to nama, ali nekako suštinski doživljavam da to jeste deo tvoje priče. Znaš šta je meni jako zanimljivo? Šta to Sremska Mitrovica ima u vazduhu kada toliko talentovanih muzičara dolazi odatle, pa između ostalog i ti si rodom iz Sremske Mitrovice? Jesam, da, iz Sremske Mitrovice. Sam što sam ja Sremsku Mitrovicu napustio svoje 14. godine i krenuo sam na školovanje dalje. Međutim, ono što je jako važno za taj grad je da se slušala jako dobra muzika. U mom nekom mladosti, ja sam prvi put tu doživio Led Zeppelin, Pink Floyd, Queen, kad sam čuo Bohemsku rapsodiju prvi put, meni se sva čula otvorila, tako da jako se dobra muzika i dan danas sluša tamo, neverovatno. Postoje par gradova u Srbiji i Vojvodini gde se stvarno sluša izuzetno dobra muzika. I putem rade i diskoteke su tad bile aktualne. Tako da jednostavno je to ostavilo trag i u današnjem mom radu i evo ta rock opera je u stvari... Provlači se ipak. Pa da, da, jednostavno, to je jedan segment koji sam ja u svojoj karijeri možda na početku zapostavio. Ja sam se previše bavio džezom i popularnom pop muzikom i tako, ali evo došlo je na svoje mesto, napravili smo taj jedan sjajan projekat i idemo dalje, naravno ima svoj put. Mitrovica, pa Beograd, pričamo o školovanju, pa Sarajevo, Sarajevo, da. Pa Novi Sad, pa Berkli. Jeste, da, da, to je jedna kluba. Gde se i kako se i zašto se Novi Sad, koji nije imao konkretno veze sa tvojim školovanjem, našao u tvojoj priči i zašto Novi Sad? Prirodno je bilo da se tu jednostavno vratim i da nađem neki svoj prostor za rad, zato što mi se u tom momentu učinilo najidealnije mesto za život. I što je na kraju ispalo, kao da sam u pravu. I, mislim, dolazili smo mi, družili smo se sa muzičarima iz Novog Sada. Ja sam tad bio član plesnog orkestra Radio-televizije Sarajevo i onda smo odlazili na Radenice, te festivale zajedničke. I tu smo se već i upoznali, družili, napravili neke konekcije. Tako da nije čudno, uopšte, što sam ja sad tu napravio neki centar svog profesionalnog događanja. I jednostavno i dan danas ne osjećam potrebu da nešto dalje
ode, mislim da je sve ono s čime sam se opredelio da bavim, tu se nalazi, dovoljno mi je prostora da iskažem sve ono što kako sam zamislio i da ostvarim te svoje neke muzičke želje. Imam još jedan, da kažem, jednu bazu, to je Slovenija, i ona mi je tamo izuzetno, zato što tamo je sasvim druga jedna atmosfera, druga je... Atmosfera u stvari je jako pogodna za rad, što je mir, tišina, nema puno ljudi, jako inspirativno i te neke muzičke kreacije moje, u stvari najveće, su biti nastale tamo. A čak i zadnji, posljednji CD, nosac Big Benda je tamo stvoren, aranžmani, ali kompozicije, ali evo, sad smo opet tu, pa idemo dalje. Znam da si izdvojio jako malo vremena za ovaj razgovor baš u Novom Sadu, oči koncerta još jedne rock opere, ali znam da si trenutno jedan od najtraženijih kompozitora i aranžera, jer radiš na više frontova, kako se to žargonski kaže. A Big Band je jedna važna priča, priča koja traje, koja je drugačija. Ali tu su sada i simfoničari, tu je Zdravko Čolić, tu su svetski i evropski orkestri sa kojima sarađuješ kao kompozitor i aranžer. Kako ti to uspevaš i na koji način se sve to postiže? Pa dobro, evo, vezano za Čolu, to je jedno staro prijateljstvo koje je nastavilo da živi i dalje kroz te velike simfonijske koncerte. Napravili smo taj projekat. Jednostavno je on osjetio potrebu da ima tako jednu veliku priču koja je vrlo uspešna i vrlo zanimljiva i u regionu i dalje, nadam se. Tako da što se tiče Zdravka Čolića, to je sjajna jedna saradnja u kojoj je uključen i ansambl orkestra i opere i hora, a Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada, tako da, da to su projekti koji skreću pažnju, velike su priče, van standardna muzička dešavanja i tako da je to zanimljivo. Ono što je vezano za simfonijski program, nije tu samo orkestar i hor opere Crkva Nova Požarišta, Beogradska filharmonija, tako se imali smo jedan serijal jako lepi koncerata. U stvari tu se je rodila ideja prilike za rock operu. Ja to nisam dirigovao, ali kolega iz Zagreba, Alan Bjelinski, je bio tu prisutan. Radili smo projekat disco i rock muziku. Tako da je to bilo, više bio simfonijski karakter te priče, nije više toliko bio show program napravljen, ali je bio light motiv za rock opera koja se razvila kasnije 2018. Te koncerte smo za Filharmoniju smo imali 2013. Znači, eto, to je jedan period od 5 godina da to sazri ta ideja i da se nadgradi, da kažem, u sadašnju rock opera. Tako da ja bih volio da istaknem jednu priču što Big Band Novosadski je već izdao 3 CD-a. Vrlo uspešna autorska CD-a. Planiramo još svašta nešto novo, ali ono što bi ja naglasio, to je stvarno sjajan ansambl hora i orkestra opere. Ja mislim da je to jedan od najboljih simfonijskih ansambla u Srbiji koja se država ima. I to su izuzetno kvalitetni ljudi. To je mlad ansambl koji je ovako vrlo kreativan, vrlo pokretan, da kažem. Nema tajni što se tiče muzike. Ja kad iznesem... Nisu klasični klasičari, što bi se rekla, jel? I to su, po potrebi, ali oni vrlo dobro sažvaću taj materijal koji dođe do njih. Sve mi je jasno, vrlo brzo se ostvaruju te ideje koje su napisane, tako da je zadovoljstvo raditi stvarno sa takvim muzičarima. Nastupao si i pojavljivao si se i dirigovao na svetski poznatim mestima. Tvoja saradnja sa Amerikancima, sa Englezima, sa dvoranama, svetski poznatim je dugogodišnji.
Jeste, iskren da budem, moja osnovna profesija nije dirigent, ja sam tu silom prilika zato što se jednostavno praznilo to mesto i bilo je potreba neko tu da... Mada za dirigenta, iskren da budem, i nije potrebna neka škola, to je dovoljno da se poznaje osnovi orkestracije i neke manuelne tehnike osnovno, ali u principu nije to nešto što bi ja tu sad pretjerano istakao. Više se bavim orkestracijama, izradom aranžmana i tu bi napomenuo jednu dugogodišnju i sjajnu saradnju sa West End International kompanijom iz Londona koja se bavi musiclima i organizacijom različitih muzičkih događaja. Imao sam saradnju sa BBC-em, imao sam na projektu Robija Williamsa, to je bio novogodišnji koncert sa 2015-16. godine, Stinga, isto preko West Enda sam došao i preko Lang Lang fondacije, pa smo radili za Njujorsku filharmoniju aranžmane. I grupa nas, autora. Bocelli, koliko se sećam, ili tako? Da, to je za Malta, koncert na Malti, gde je on izvodio neverovatno jednu rusku pesmu. Podmoskovske večere, mislim da je pisano specijalno za njega, tako neki par aranžmana je tu bilo urađeno, ali ono što je dominantno, to je američko tržište i to simfonijski orkestri veliki. Veliki, od Njujorške filharmonije, pa Detroitska, pa Kalifornijska, pa ti su veliki ansambli. Jer to je tržište koje je gladno novog muzičkog materijala, jednostavno je sve do sad presvirano na više načina, tako da uvek volim da napomenem da nijedan klasičan koncert u Americi se ne završava bisom koji je, ne znam, na lepom plamu Dunavu ili nešto slično, nego to je otprilike Queen ili nešto obrađeno, neka popularna muzika 20. Publika mora da ustane, je li to? Da, jako je, oni su vrlo su i kreativnim razmišljanjem i postavku i tu učim dosta toga kako se to u stvari postavlja jedna takva predstava, kažem, koncertna. Jer to sve mora biti show, to mora biti interesantno. Danas modern slušalac i konzument ove muzike 21. veka je gladan novih dešavanja. Jednostavno ne možete više doći na koncert, osvirati, pokloniti se i otići. Ne, to mora da ostavi utisak. Upravo o tome se radi i to mi naglašavamo i na našim koncertima koje planiramo samo Big Band ili zajedno sa orkestrom i horom opere. Miri stoj na mojoj koži, telo pamti svaki dodir. Ova noć je bila divna, još je vrela posteljina. I dok se oblačiš i krećeš, skupljaš odeću sa poda. Samo jedan pogled tvoj kaže da bit ćeš opet moj. Ja želim da ti pevam, tvoj gruv ja tako hoću da uzdahom ti kažem. Ljubi me danju, ljubi me noću, uvek kad si pored mene, vrelina sama krene. I kad si moj, ja pratim ritam tvoj. Jednom si rekao da je tajna trajanja i tajna uspeha i življenja priče koju si ti zamislio da se preskače te ograda, dakle da se izlazi iz standarda. To je jedina mogućnost da se bude drugačiji i da to ljudi prepoznaju. A evo, to je jednostavan sistem uspeha. To su van standardne forme. Zašto? Zato što one skreću pažnju. To je sad nešto novo, neki novi zvuk, kombinacija zvukova, glasova, svejedno. To skreće pažnju i onda to privlači nove slušalce. Ako mi se stvarno trudimo, ja u svojim radovima se trudim da dosta bude prisutni klasike i opere, da nešto se tu poremetne, da bude malo varničenja, što bi se reklo ovako slobodno, ali da ne bude standardno. Sada mi, evo imamo koncert Queen-a, Queen Symphony, i sad bilo bi malo nekreativno bi bilo da ja sad napravim neku copy-paste varijantu kako su oni odsvirali, tako će mi isti. Ali tu mora još da se desi malo neke klasike, neke druge pomaci. Pa onda imamo bogati smo instrumentarijom. Imamo odlične muzičare u Big Bandu, saksofonistu Gabora Bumforda i malog ovog planušu. Tako da treba iskoristiti potencijal orkestra. Maksimalno.
I to je poenta orkestracije i aranžiranja, da onaj ansambl koji imaš na raspolaganju bude zauzet, a ne da sedaju, četaju pauze i čekaju da okrene list. I da njima bude zanimljivo da sviraju. To je stad raža. Da se igraju muzikom. Da, to je. Ja se osjećam kao kuvar u kuhinji, znači, samo dodajem začine. Začine? A to su ti retki začini, pa, začine? Da. Ima gomilo nekih tehnika koje se primenjuju prilikom aranžiranja i onda stvarno je glupo da se ne iskoristi to sve što postoji. Da se te melodije i obrade na neki drugi način, da se postavi drugčija na orkestraciji, druga priča i tako da, to je sad tema velika. Ali jeste tvoja priča. Iako je tvoja priča početno bila violina i kažeš da ti nije žao, zato što je violina instrument koji je izuzetno oštri sluh. Da. U principu, kako bih rekao, jedan čudan put sam imao. Znači, ja sam nižu muzičku završio na violini, kad sam ošao u srednju, kao, šta sviraš violinu, oni mi pogledaju prste, ne, kontrabas, odmah. Tamo, da, i tu gotovo, tako da sam to srednju završio akademija, naravno, klavir i evo sad... Udaraljke. Pa da, i udaraljke su bile prisutne, tako da dosta toga mi je pomoglo da kasnijem savlađivanju orkestracije za različite ansamble, da poznaš instrumentari, opsege, šta su različiti instrumenti mogu. Uglavnom, sve je vezano za kapacitet orkestra, nisu svi isti, svi su različiti. Jako je važno da se upozna mogućnosti i solističke i orkestarske kad se piše nešto. Znači, moramo upoznati sastav, šta može ovaj prvi trubaš da odsvira, zašto je sposoban koncert majstor i tako. Ne postavljaš standardno stvari i zato one tvoje orkestracije izgledaju drugačije. A kada je zapravo to postalo deo tvoje priče? Da li si to od uvek znao ili sam shvatila da si ti veoma rano i veoma mlad počeo da pišeš aranžmane? Dobro, to je krenulo sa onim prostim skidanjem stvari, pa onda tu se učio stvari aranžiranja orkestracije kad se analiziraju tuđe dela. Pa sam onda, ja sam bukvalno opčinjen bio i američkom i ruskom muzikom. Zato što su to najjači orkestratori, Čajkovska, Johna Williamsa, koji jedni druge ne dopunjuju. I onda sam se bavio analizom, da vidim, čujem jedan deo tamo, kod Čajkovskog jako dobro orkestriran, ja odmah partitura da vidim kako to je, šta je on tu radio, i to je u principu, ta analiza dela je jako važna. I ona je dobar motiv da se primjeni za nešto dalje tamo. Tako da, ima jedna mala anegdota, mene je Bojan Suđić zvao, kaže, imamo, kaže, kod novogodišnji koncert, kaže, da li ti možeš da aranžiraš Žikino kolo? A ja rekao, pa da, što? Ali kaže, da malo bude različito, da bude sad baš kao tako. I ja uzmem stil Johna Williamsa i primjerim na Žikino kolo, jer sam ga analizirao, znam kako on razmišlja i postavim i naravno, to je sad, ja mislim, hit na RTS-u tamo, non stop ga puštaju na kod izvode, tako da je vrlo, vrlo korisne. E, upravo to su te vlastne forme. Jer to onda, pošto se pominju simfonijski orkestri, pominju se ozbiljne stvari, a i laici, a pogotovo profesionalci, znaju da je klasična muzika izvrš svega. Ti pokušavaš da shvatiš da je klasična muzika i da su neke postavke u vremenu današnjem upravo važne kao i Zeppelin i Floyd, jednako kao Beethoven, Chopin, Mozart. Bach je bio otac harmonije. I sad
sve počiva na njemu. Jednostavno, on je, ono što je on, kako on postavio, to je danas, današnja pop muzika. Najveći stvaralac pop muzike je bio Handel. U svoje vreme on bio jako popularan. I tu su sad te melodije koje se svugde provlače. Tu imate Lighter Shade of Pale, Bach, pa ne znam, Red Zeppelin, Stairway to Heaven, ili neka romantična tamo francuska balada ili engleska, ne znam. Tako da sve je to tu vrlo prisutno i bez klasike se ne može. Jednostavno, to je osnov za teorije i harmonije, za kompletne današnje popularne muzike. Tako da se ona dosta, dosta je prisutna i u današnjoj muzici 21. veka, stvarno neko ozbiljan ko se bavi tim aranžiranjem, orkestracije, jednostavno ne može da pobedne bez toga. Postoje i pravila, stroga pravila kako se nešto postavlja, harmonija pogotovo, ali jednostavno sve počiva na tome, to je temelj. Tako da evo, mi svi koji se bavimo time, koristimo je maksimalno. Kaži mi, s obzirom da bi ovo veoma važna godina, godina jubileja, godina mnogo posla, da li i šta je po tebi najvažnije u tvojoj priči i šta je ono što bi voleo da uradiš, a još uvek nisi, da bi tvoja priča bila kompletna? Jer i da li je ovo što radiš, da li je Big Band, šta je zapravo tvoja priča? A dobro, ja sebe su pronalazim u orkestracijom i aranžiranju uglavnom za velike orkestre i tu gledam da budem što širi. Ja, to je jednostavno, muzika ne stoji, ona se kreće i dešava i nastavi nova dela i čovjek se uči dok je živ. Ja, i analizirajući tuđa dela može da se sazna dosta toga i ovaj, tu su svi izazovi koji su prisutni bukvalno svaki dan. Ja svaki put nešto čujem interesantno novo, ja to zapišem, primenim negde kasnije. Ovaj, tako da, ono što nisam do sada radio, to je nešto što se trenutno dešava i ne bi sad da reklamiram jedan projekat koji je u nastajanju, ali to je tradiciona. Nisam se bavio tome i time i to je što mi se Aleksandar Banjice mi je neku ideju da napravimo jedan takav projekat koji bi bio da kažem, tradicionalna muzika naroda Balkana, ali malo onaj jazz flavor, što bi rekli, malo da bude sa ukusima jazza, malo popa. Je vrlo interesantna jedna priča, nastaje trenutno u nastajanju, ja mislim da ćemo uskoro to izneti, ali je, eto, to je ostalo nekako još nedovršena neka priča, tu bi trebao da ostavim pečat. Ostalo sve, još jedna ideja mi nije ostvarena, vezana za rock operu, moram da priznam. Dobro. Ja sam veliki fan Beatlesa i tu sam krenuo, rekao, to su koreni nekog bavljenja muzike i napravili smo Queenu, koncert, hteli smo da napravimo jedan serijal muzike Beatlesa, ali ne znam da će biti vremena za tako nešto, a tu postoji onda i problemi sa autorskim pravima, to sve mora da se zaokruži da bi nastalo delo, ali evo, to su neki pravci delovanja, kako bi to trebalo, u kom pravcu treba da ide. Tako da verujem da ću i to uspeti da ostvarim naredno prvite. Ako se ne vidimo ranije, vidimo se svakako na velikoj svečanosti 21. maja, na rođendanu. A do tada iskreno želim da što češće se srećemo u Novom Sadu, ne moramo posebno, barem privatni povodimo pa, da prošetamo. Pa sigurno, da, postoji prostora i za tako nešto, nije sve u muzici. Mi privatno i Big Band, vrlo često odlazimo na neke ručkove, se družimo, pričamo o nekim stvarima koje nisu vezane za muziku, baš sutra imamo jedan takav ručak. Tako da, evo, što da ne.